Jel misliš da ćeš moći posle ovog razgovora da odgledaš emisiju i da kažeš, e da, to sam ja? Da, to sam stvarno ja, to što smo imali na fakultetu. Ja sam Elisaveta Orašanin i tu sam. Ajde, iz početka nisi dobro rekla, tako da sad sam stvarno Elisaveta Teodosić i tu sam. I nemam više vremena, stvarno, ani ni snage da se nešto foliram, da sam neko drugi. Život me tako prosto naučio, uvek sam bila prirodna i vesela i to mi niko neće ubiti niti oduzeti. TV Lica, kao sav normalan svet. Subota u 14.15 na Prvom.